Danas zvanično vaša kompanija, gospodine Đorđeviću, obeležava svoju godišnjicu, zaista redak jubilej za trgovinske firme, četvrt veka vrlo uspešnog rada. Evo da kažemo, tim povodom verujem da takođe idete u susret potrošačima i u ovom mesecu kada slavite. Tako je, mi smo spremili za naše potrošače povodom 25 godina postojanja naše firme koja se obeležava u ovom mesecu, mesecu martu. Spremili smo akcije gde ja mogu izdvojiti, na primjer, gde nam je šećer na akciji 56,99, ulje Dijamant je 109,99, Zlatibora čajna kobasica nam je 799,99 i tako dalje. Znači, mi smo rešili da povodom tih 25 godina i naše kupce na taj način da obradujemo sa dobrim cenama i naravno to nastojimo da radimo ne samo sada, to radimo uvek što se tiče marke. I naravno to je jedan od ključeva uspeha i dobrog poslovanja. Pored dobrog asortimana, vi stalno insistirate na tome da i cene budu pristupačne, tako da idete na takav način u susret svojim potrošačima. Tako je, mi konstantno istražujemo tržište što se tiče ovog lokalnog tržišta Pirota i gledamo da sve cene budu jeftinije od konkurencije i tako se borimo da privučemo da dolaze kupci i da naravno kupuju u našim maloprodajnim objektima. Svakako cene jesu važne, ali je važan i asortiman. Tako je, što se tiče asortimana, u našim supermarketima imamo full asortiman sa svim potrebnim proizvodima koji su potrebni našim kupcima i oni u našim manjim maloprodajnim objektima mogu da nađu najosnovnije životne namirnice, dok u supermarketima mogu da obezbede sve što im je potrebno za njihove potrebe.